Od danas potpuno nova osoba, osvežena, doterana i spremna za novi izazov uz novu frizuru. Nedelja na imanju Šimanovcima rezervisana je za ulepšavanje za drugari i za drugarki, te je tom prilikom otvoren frizerski salon u kojoj su svi, a najviše pripadnice lepšeg pola, pohrlile. Jedna od onih koja se odlučila na, moglo bi se reći, drastičnu promenu bila je i Ana Ćurčić. Ćurčićeva je u jednom momentu napustila frizerski salon, ona je bila vidno oduševljena novom bojem kose, te nije krila svoje zadovoljstvo i brže bolje se pohvalila za drugarima. Vidi kako je lepo, ja očedo hvala ti, vidi sad boju, rekla je Ana.